teksta, pošto ja u poslednje vreme ne pišem poeziju, ali sam pisao, naravno, ranije. Tako da, evo, iz jednog teksta samo isečem. Aktivno ne pristajem. Svega čega ima vreme nego bezvredno. Svega čega ima premnogo bezvredno je. Nekada je čovjek bio najveća vrednost, a sada ga ima premnogo. Već 8 milijardi. On postaje nevažan. Sartre je pisao, čovjek je u svemu suvišan. Čovjek. Sada ga nazivaju ljudski resurs ili podčovjek. Treba ga dobro iskoristiti i baciti na smeće. Može da radi koliko hoće, a još više da bude neplaćen. Svet koji je uronio u duboki nemoral tvrdi da je to čovekova izdržljivost. Kao da je od čelika. Jedina je šansa aktivno nepristajanje. Ko može da gleda u ovaj svet i sam ga proizvodi takvi. Izgleda je nužno okrenuti glavu i stvarati novi svet, jer ovaj je izgleda postao voz ispred koga ne postoje više šine. Hvala.